Ako je voda izvor života, zašto onda građanima nije stalo do kvalitetnijeg života? Ko je u stanju da kaže neprijatne istine i da pokrene ljude na to da promene odnos prema zaštiti životne okoline? Da li je ipak najskuplja opcija ništa ne učiniti u vezi sa zaštitom voda? Kada imamo zagađenu životnu sredinu, onda to za posledicu ima bolesne građane i loš kvalitet života. Dobar je princip ako sve ovo što se dešava oko nas gledate ne sa pozicije da smo mi ovo nasledili od naših očeva i naših dedova, nego da smo pozajmili od naših unuka. Mi više nećemo moći da pijemo vodu sa naših izvora, jer će jedna kompanija prodavati drugoj kompaniji. Voda će verovatno biti najprodavaniji resurs, bit će verovatno najvrednije predmet trgovine u svetu. Mi sad imamo to pitanje šta će biti za 20 godina. Ne preti nama ekološka katastrofa. Mi smo ekološka katastrofa. Ako hoćemo čistu vodu, bit ću u flaši. Dokument. Utorak, 22:40. Prvi program RTV-a.